Dan drugi lova na zeca. Marko se vraća. Nikad jači. Pa kad je mogu sa... Ovo će biti danas. Da mi si isu dan. Jenny, ajde u kameru, ono kako smo vežbe. Ne na mene, bolj. Ajde, to je ta ljubav među vlasnike i psa. To moje tako da bude ništa, brate, nego samo priča, samo priča. Vrtice, znamo mi ko je šampion, jel' tako? A, teška priča. Ove vrijemo na suvo. Znači ovo su psi osvojili prošle nedelje. Znači ovo je jedan gospodin, prije svega mlad lovac, Sale, tako zvani Rus, je ovo donirao dvoje najboljih kerova u grupi, jer su mu isterivali i donosili divljač. I to treba i ostali da vide kako se radi. O je, vi ga na sljedeći put ide uz Britu. Danas opet magla. Danas maglo ujutro, zmajamo na domaćem terenu. Kao što volimo. Selektivni ostrel. Čega? SS divizija. SS divizija, spremna. Kako što onda selektivno? Evo, pa selektivno. Bira šta će. Pa biramo. Nadamo se da će magla se digne ubrzo. Aj, ne mora. Metam nam je dobar dođe u nas, tako dalje. E, pa ovo nije tako sveže, ali je samo smrzlo. Ajde, usporite malo sredina da krila odu. Izašli smo iz svežeg oranja. Sad na žito. E, ovdje očekujemo akciju. Jesi odmah drugu cev, a? Aha, Vesko. Čekaj levo krilo! Brita! Aport! Bura, matar! Aj, stanite, raspakujem zeca! Brita! Bura, matar! Pusti! Bura! Pusti! Pusti! Znam, znam! Brita! Dođi, Brita! Viš kako curi iz njega? Kopalo nešto po njivi. Može biti da su svinje. Moguće nije sveže, ali ima dosta iskopano.
Daj aport. Bravo Kan, bravo Kan. Bravo Kan. Daj ka, daj oport, daj ovdje, daj ovdje. Direkt u njega, to ti nije daleko. Britalj vamo. Bato, tek je 10 sati. Dođi Britalj, ne može on da pogodi to. Kan pitao, baš morate sada napravite pauzu. Šta kažeš? Kan pitao, moramo baš sad pauzu praviti. Mislim, zašto nisi danas? Zašto nisi bio kršten prošle? Ne, za prvog. I sada. Sad ćemo da okrenemo ne, sreću. Ne, zašto? Ne, ne. Nisam protrljao onu moju violinu. Ne, ne. Znači, e, vidite, ja bih samo rekao, ovdje imate ovih drveća dosta. Molim vas, izaberite. Znači, prošle. Nedelje desilo se jedno, nek će reći zlodelo, nije bi ja to tako rekao, ali desio se jedan slučaj gdje su dva mlada lovca odstrelili po svog prvog zeca, recimo. Jedan je odstrelio i dva, ali to ćemo o tom potom. I sad bi bio red da mi vidimo kako ćemo mi to, na to da odreagujemo i najbolje da reč preuzme tužilac. Pošto je on slučaj video iz prve ruke i najbolje da on donese šta on misli. Sad ćemo da vam ja to predočim, ajde. I svjedočio sam tome, a to je zlodela. Dva mlada lovca. Ajde, govorit ću o obojici u isto vrijeme. Prvo je jedan imao susret sa zecom. Zec mu je naravno skočio, krenuo mu leđa. A zna se da se ne puca u leđa nikome. Pali neprijatelj. A ne zec. Ali eto, nema ni olakšavajuće okolnosti, pucao je na zeca dva puta, zec odlazi. Iako vidno pogođen, odlazi. Neprecizni hici, životinja se mučila. Strašno nešto. Bar smo očekivali da to bude kratko. Sreća... Sudim pas. Sreća da je tu bio sudim pas, pa je on uspio da pronađe ranjena divljača. Tako da nije otišlo uzalo. Ko je taj karakter? Mlađen. Jedan gospodin, evo, nećemo ga imenovati, samo ćemo ga pogledati. Sale. Da. E, ali nije mu to bilo dosta. Krv je uzavrela, pa je onda... Onda više nije mogao da se suzdrži, ako zec skoči ispred drugog lovca, uz
pustio ga je jedan metak, drugi već nije. Zec je dobio po sred glave, tako da srećom nije se mučila životinja. Ali on ili zec? On je imao osmijeh na licu, tako da lov je za njega bio uspešan. Sad, koliko je to fino, za zečeva baš i nije. A tu je i naš drugi mladi lovac. Da ne kažem brat. E, naš brat, on je već polako gubio nadu. Zadnji krug. Izmislio da će ostati bez svog prvog zeca. Poslednjih 100 metara. Da. Htio da se ukrvavio i žena mu je rekla, bez zeca se kući ne vraćaj. Što je otežavajuća okolnost, jer pritisak raste. Naravno, zec skače od njega opet s leđa. Srećom... Jebalo majke, 3 sata. Sreća ta, zeca je pogodio dosta precizno, čisto, bio sam tamo da preuzmem divljač od psa, samo su bile rupe u ušima, šta je bilo u glavi, ne smijem ni da pomislim, ali divljač se nije mučila. Ja sam za to da se momci kazne, naravno, jer su, jer treba i da zapamte svoj prvi ostrel. Sad, pošto smo ajde dobri drugari, nećemo puno da ih kaznimo, nego malo. Ali ja. Čisto da se zapamti. Tako da moj predlog, imamo tu i oruđe, imamo jedan redenik i jedan štab. Kojim bi im sudili, ali? Pa da. Presudili. Recimo da će ovim redenikom biti hladne, a štab možda malo toplije. Pa ja bi presudili. Ali napolju i hladno, tako da bi tako možda da malo njim, bolje ovih toplije. Tamo ćemo da ih motivišemo da danas možda pokuše da uvijem još nekog. Pa, ti sudija, ja, molite, nemoj da... Nemoj se prijeti. Sve u svemu, mislim, ja bih predložio da se momci kazne sa 5 vrućih i sa 10 hladnih u vredeniku. To je moj predlog, pa sad ide ćemo šta ćemo usvojiti. Odbrana ima reč sad. Odbrana je tu. Grupovođa. Na vama je. Treba da idemo, nemoj to raditi. Nemoj. Grupovođa, na vama je. Ajmo da čujemo malo i neku drugu stranu. Ja mislim da ovaj... Naš stari jedan, koji je već iskusan lovac, malo to preuveličava i da on malo zaboravlja kako je to bilo kad je on počeo da lovi sa 11 godina. Ovi naši drugari lovci su strelili prvu divljač. Ja mislim da je tu bilo dosta olakšavajuća okolnost. Znači, prvo je bilo, kad je prvi zec skočio, bilo nisu spremni, pa je onda drugi put bilo kod jednoga zakočena puška. To je sve, znači, nešto bilo, pripremali su se da ne ostrele, ali mi smo vršili pritisak da bi to ipak trebalo. U jednom slučaju kod naše druga face, to je ipak bilo drugi metkom, znači prvi metak je propustio, znači dao priliku divljači da pobegne, a onda je ovaj drugi metkom ipak ovaj lovač, kako jeste, znači ostrelio. Od našeg mladog lovca Đorđe, pa to je ipak bio malo drugačiji slučaj, on već prvi metkom je zec pao, tako da to je, da kažem, onako, ajde, bilo već sa nekim malo zbiljnijim predumišljajem. Ali da se namiri grupa, jer to je bio... Ali već smo bili u nekom cajtnotu što se tiče nekoga da ćemo svi imati zece, nećemo, tako da mislim da ipak to nije tako bilo kritično, da su oni ipak tu pokazali, da kažemo, dosta lovački i da to ipak treba da vidimo da to bude što neka blaža kazna. Evo, sad je na sudiji reč, pa će to sudija da... Morate vi reći kolika vi mislite da je kazna, pa ću ja negde naći neku valjda sredinu i ja ću dati neku svoju procenu. Kolika bi tu kazna trebalo? Kad se sve to sabere, ja mislim da oni mogu i sa nekom uslovnom da prođu, znači da to jednostavno. E sad... Pa nisu baš toliko zaslužni građani sa uslovom. Znajući sudiju, da on je ovako vrlo jedan realan gospodin i iskusan u tome, tako da on će tu, nadamo se, naći pravu meru. Naša je uvek da se žalimo na tu presudu. Naravno. Možemo i na apelacijone da idemo. Ovo se sudi, jel te? Da. Znači, Bato, ti si rekao pet vrućih i deset hladnih. A teče, ja mislim, da od cilja na 2 vruće, na 2 hladne po tom njegovom govoru. A mi baš ne možemo sa 2 vruće, 2 hladne, jer zec je... Zeca nije ono koliko ona. Dlaka, hladno je. Ovako ćemo, nećemo forsirati hladne, pošto i napolju hladno. Rećemo 3 hladne i 5 vrućih. Kontra pa. Misliš da mu dam kontra? Ti si tužio, svako ti oslabljuješ. Ja stvarno, to ovaj lupa ne kontra.
Ljubile kako su se mi se upašili, nećeš te da love zeca. Mislim, trebaju nam ti ljudi, znači dalje. Jako, dobijem ovako pet ljudih, ovu traktor i kući. Ovako će. Tri. I... Može, ti ću mi. Sljedeću nelju piće. Tri, što se meni... Džoki, molim vas. Ali vam prase bilo lepo. Ali vam prase bilo lepo. Olakšavajuću okolo. Olakšavajuću okolo. Dve. Može. Ali Rus je otprilio dva zeca. Ali Rus može. Tri. Ovako. Rus je dva zeca otprilio, dve. I njemu dve zbog praseta. I ja više ne mogu. Prodato. Što znači ako sljedeći meni donesu još jedno prase, sad 0-0. Ja više od ovog spustiti braća ne mogu. Hoće, to je prvo vrućilo, tako. Ajde, pica, jebi ga. Može, dve. Beži Rus da mogu da zamanim. Ej! Samo da ocenim prvo. Uj, jebote su. Pa tu će biti izvršiti da dobija još. E, pa ta vruća mora da bude vruća. Uj, jebote! E, dobra, topla. Jači, verujem. Moram, obećao sam. Ajde, vidimo, hladne. Malo mu i to zapibaj. Uš. Lakše. Sve u prazdane, Deni. Ure, čestitam. Postao si pravi lovac. Čestitam, nećemo s ljubiti ovih mera korone, ali čestitke. Postao si pravi lovac. Neka bata, sad ćeš da dobro pucaš. E, da imamo šta će ovaj tvoj kup proći, ladu ili vruću? Bolje ti prvo ladu. Pira, neko pađe. Bolje to pitaka. Ne prekoračenje! Šta će prvo? Šta će prvo ladne vruće? Ladne. Ali batore budu stvarno hladne. Biće ladne. A ladno je napolju, gdje će ladnije? Otad me samo majičke. Pa ovo nije ladna. Čekaj da išta opet. Sad ću da išta. Oho. To je prva. Koliko Rus ima? Dve ili tri? Dve! Bože, prosti! Prosti! Još! Dobro! Rus, svaka čast! Kuma si me! Vidi kumova! Polako. Idi još malo desno. Eno još jedan. Brita, nazad. A ćemo da ga ložimo sad, ej. Naš mladi lovac, Đorđe Stojanović, je posle krštenja opet crveljenog zeca. Nema milosti prema njima. Pusti skerč. Daj aport, daj mali. Daj ovdje. Daj mali. Broka. Pa idi put, Džoki! To je to za danas, kvota ispunjena. Ja sam imao šansu na jednog, neki na malo više i tako je to. Ovo traje. Idemo sad na traktor, pa ćemo vidjeti. Imamo vremena, možda nastavimo sa ovom fazanom. Daj aport! Daj mali!
Dejka. Da, pusti. Dej. Bravo.